To je, juče sam baš obožnjavala ovde, stajale smo tu, Kristina i ja. No, to je, juče sam baš obožnjavala ovde, stajale smo tu, Kristina i ja, ne znam ko je još bio. Devojke, ja nosim veš koje se zovu tange i stalno me, kada sednem ili kada mi se malo više ureže, tako to žulja. Izvini, ali tako, kogod se dira u gaće, znači... Nema to veze, mato, sa tim, bre. Ima veze, to je higijena. Što se ja ne diram? Evo, što se ja ne diram? Ne, što mogu da objasnim? Što kažem, ajde sedi dole, ne. Ja sam bez gaća i opet se ne diram. Ti si bez gaća, zato ti ne sviđa. I onda ja stalo radim, evo, pokazat ću sad slobodno, radim ovo. Ovako, spuštam dole jer me zateže, smeta mi, a ne mogu da nosim drugi veš. Čim ti smeta, znači da imate neku infekciju. Da, imam infekciju, da. Znači, tako da, tako da to je to, uglavnom. Da, Joakim Lev, stalo, kreira. Meni mama stalno govori kod kuće, ja kad tako prolazim kod kuću, uradim to. Tako, ne govori lunči, da, nema to da radiš. Ali ovde sam... Ali Luna nije tako bilo, uradila si to i onda si rukom... Ne, to tako možda... Svi vi mirišete svoje. Ali, stvarno nije, mene je plavno.